Na pohodu veternicom od izvora do ušća. Dolinom bogom danih lepota. Poljanicom zaboravljenom i napuštenom. Tamo gde se gase lepe tradicije. I gde rode sve ređe sleću. Ostaje li bar vera u bolje dane? Na Veternici, rečicama i potocima koji se u nju ulivaju, nekada je mlelo oko 170 vodenica, a u nekim selima bilo je porodičnih potočara. Sada ih ima jedva desetak. Potražili smo jednu u Dobrojancu, u kojoj kamen već dugo se ne okreće. Porodična vodenica Stojanovića ovde na Veternici. Ljubomira. To je moj deda pokojni sad, držao do 50 godina tu vodenicu. Meleo je tu ispolavao ovo sopče. Dobro je radila? Radila je svaki dan noć. Nonstop. I kada je prestala? Negde 70. Zbog čega? Pa on ostare obole, posle toga brzo umre. Čalku mi malo jedno vreme rodio, nekoliko godina i on zajeva. Nije imalo više, posle su počeli na mlin da melje i te takve stvari. To. Znači počeli su tada da odumiru vodanice? Da. Imalo šta se melje, ali tradicija se prekinula? Tradicija se prekinula. Ali imalo jedno 20 vodanice, sigurno. Na ovom potezu? Na ovom potezu. Od početka Drenovca? Da. Do ovde, do Brejana? Do ovde. Ispod ova još jedna ima ispod. 20 vodanice? Da. Preko 20. Nijedna 20 nije sigurno u životu? Ne. Jedna samo. Još jedna. Ispravno. Opa, eto. Ajde, to se dešava.
džungla pored veternice i zaista sasvim spontani pad vašeg reportera. Opa! E, ovako je! Slučajni susret sa jednim od retkih mladih u Dobrijanci otkrio nam je još jednu priču o sudbini mladih ljudi Poljanice. A ovde, pored same reke Veternice, domaćinstvo Savića, Slađan, mlađi čovjek, jedan od retkih mlađih ljudi u Dobrijancu, na dobrom mestu kuća u Dobrijancu. Da. Međutim, kako se ovde živi? Preživi se nikako. Nemamo televiziju, telefoni. Antena privremeno, to je. Tako reći, nemamo ništa. Nema posla? Posla nema, slabo. Za mlade nema posla? Nema. Ti si radio već? Radio sam u Junku. Sam radio u Vranju, ali neisplatljivo. Ne može da se izdrži. Nema računice? Nema. A i privreda je propala? Da, sve je propalo. Puteve nemamo. Čime se sada baviš? Sada u poljoprivrednom tu. Pa dobro, to je za vaše potrebe? Pa za naše potrebe, inače ovako nema. Da li se nešto može prihodovati? Nema toga ništa. Troje dece? Da, troje dece. I četice? Da. Jedna je udata. I... tako. Ti si u godinama kada možeš zaista najviše da radiš. Da, da. Koji su izlazi svega ovoga? Za... pa nema. Poljanicu i za mladost Poljanice? Pa nema, odumire Poljanica. A kako se živi s desne strane Dobrijanca? Kod naših domaćina Disića neguje se lepa tradicija. Žiko, radili ste u fabrikama. Počeli ste tako u Vranju. Jeste. Ja sam radio i u bivši Metalac. U Mariboru sam bio varioc. Posle toga sam došao u Jumko i 83. godine sam rešio da se vratim kući i da nastavim da radim zanat. I počeo sam ova kola da pravim iza nas što su. Imao sam pune ruke posla. Kod mene su non stop bili 20-30 mušterija. I s time sam izdržavao decu, školovao i bilo fino. U poslednje vreme i to sam ostavio, pošto nema kome da se radi. Stari ljudi, niko ne radi. Tehnika je došla, traktori tamo ovamo i više niko to ne koristi. To sad možemo za muzej da damo i da se sećam samo da sam to radio nekad. Da li uopšte u Poljanici ima kolara danas? Danas ima u golemo selo još jedan čovjek se bavi time i nema. Thank you.
ovo si lično svojim rukama uradio. Šta je to? Jeste, ovo je sadačica za kukuruz. S njima se sadi kukuruz, priveže se na kultivator, bilo koji kultivator, i sadi kukuruz u redovi. To sam izmislio ja kad sam počeo da se bavim zanatstvom ovde, kolarstvom i ovo. Izmislio sam jer mi bilo teško da sadim kukuruz, da vučem švartače i šta ja znam. Sam to izmislio i sad u Poljanici ima oko 500 komada moj proizvod. Prvo za svoje potrebe, a onda i za mušterije? Da, i za mušterije. Ko može sve da koristi ovu sadericu? Svaki ko ima motokultivator. Bilo koje vrste, poseban je samo priključak za uključivanje, inače sve ovo ostalo drugo isto. Da li ima nečeg sličnog da neko radi o takvom nešto? Bilo nešto fabrično za 509 velike oni kultivatori, to sam ja negde vidio, ali više nisam vidio, to u prodavnici. Ali slično, privatnik da radi ne. Sutra je Ivanjdan, odnosno Jovanjdan. Da, Jovanjdan. Evo, pletu se venčići, kreće, spremaju se. Spremaju se svaku godinu, to obavezno, tako kao neka tradicija radimo. Neki kako to radite, od čega to spremate? Pa evo, imamo ovo Svetog Jovana. Jovanče, trava, ružice, to ne, razni cvetovi, luka, kao za zdravlje, to se tako primenjuje. Vrlo ste spretni to uradili, evo vidimo. Pa ne znam, će vidimo sad da li će baš da bude dobro. I kada se taj venčić treba da se okači? To se sutra okači i tako sedi za godinu dana, taj venčić. Do idućeg Jovanjdana? Da, idućeg Jovanjdana isto čeka, posle sledeći pa pravimo novi, tako. Za zdravlje? Za zdravlje, ukućani, porodicu, svi. Na pohodu dolinom Veternice uplovi smo u pitomiji plodnije predele Poljanice. Selo Uševce dobilo naziv po familiji Uševci koji su nekada tu živjeli. Kratak čas i opomena iz prošlosti, u spomen 130 nevinih Uševčana pogubljenih sabljama bugarskog okupatora oktobra 1915. godine tu u blizini. Spomenik je podelilo Udruženje potomaka ratnika Srbije u 1912. do 1918. godine. We'll be right back.
Zanimljivo je da je Uševce imalo 70-ak domaćinstava 1948. i 1991. godine, ali je broj žitelja prepolovljen. Kao i u drugim selima, ognjišta drže starije poput Slobodana Trajkovića. Koliko je ova kuća iza nas stara? Pa negdje preko 130 godina treba da ima. Još iz turskog vremena? Da, iz turskog vremena. To su pravili vaši? Pa rade, da. Ovde živite dugo? Po 80 godina. Vi najbolje znate kako se nekada živelo, kako sada? Pa ranije se živelo, žnijelo se sa srp, kopalo se s matiku, oralo se sa ralo, a sad ima traktori, neki ima, neki nema. Ali sad je već zabataleno skoro, niko i ne ora. Tako da omladina otišla za grad, stari ostali, jedan po jedan se gube, selo će da odume, ako se ovako nastavi za više godine. Koji je najveći problem sela sada? Evo vidimo, slabo ima mostova. Pa mostovi i nema. Ranije je tureno po jedna greda pa ideno po njega kao đavoli kad ide. A sad dokaraše neke šine kako ga dokaraše, tako i šiće nema. To je samo za pešake? Samo za pešake. Za vozila nema? Nema ništa za vozila. Kako onda prenose terete, kako idu kola? Pa nema uvek velika voda, ali kad dođe voda onda svaki je stopiran na svoje mesto. Nema kude da ide. A inače, kad nema voda, prolazi se. Znači, ovde je živjelo više generacija Trajkovića u ovoj kući. Pa, živjelo. Braća moji, pa ja, tako. Vi i supruga sami živite ovde sada? Sami živimo. Deca su od nas. Gde su deca? Sini u Vranje to ženjene, a čerke znaju u Vranje, znaju u Smederevo. Isto udate, imam decu, imam unuci i tako. Viđate se? Pa dolaze, pa se, kad nekad hoće dođe. Ne, ne. Odavno su otišli? Pa da. Potraga za boljim životom? Pa za staroga nema bolje života. Za mlade mislim? Za mladi, oni si zna kako žive, šta ja mogu da znam za njih. Pa kao što ja. Kako se snalaze, tako će živi. Da li je bolje u gradu nego ovde? E pa sad, koji kude navikne? Mi smo navikli da vučemo i vera, mi vučit ćemo ga dokle bude smo živi. Oni se ne žale? Oni ne. Pa došli bi da se ne teže. Međutim, u ovom selu, kraj samog asfalta, ima i nešto novo i privlačno. Preduzetnik Dragomir Đorđević i njegova supruga Divna, učiteljica, žive u Vranju, ali su ovde napravili kutak za svoju dušu i krasotu za oči prolaznika. Porodica Đorđević, selo Uševce, doduše oni žive u Vranju, ali ovo su napravili kao kutak za svoju dušu, ovde pored
reke Veternice, usred sela, pored asfalta, naši su svoj mali raj. Pa ovo je kuća naših roditelja. Mi smo je samo malo renovirali, obnovili i našli smo tu sebi neki mir. Lepi kad dođemo, deca nam dolaze u ulici. I tako, jedno po jedno radili smo. Počeli smo sa bazenom, kad nam se unuka rodila i onda za njen prvi rođendan napravili smo bazen. Pa onda je došla fontana, pa... A ove starinske stvari, to pa ja onako, da bi dočarala da u dvorištu ne bude sve novo, nego da ima tu i nečeg što je ostalo od starih. Ja neki način čuvate ovo, ovdje su odište i tradiciju i koliko su vaši odavili. Pa da. Da, ovo je kuća mog svekra i svekrve. Oni su to nama ostavili u nasledstvu, a mi treba da očuvamo ono što smo dobili. Dobili smo badava, pa daj sad da očuvamo. Nekada su udavači iz najboljih kuća nosile u novi dom mnogobrojne i raznovrsne ćilimove. Čak je bio običaj na svadbi da mladoženja, kad sjaše konja ispred mladine kuće, stane na rasprostrat ćilim. Još uvijek je običaj da se na cvetnice iznose u dvorišta. Baš kod porodice Đorđević, slučajno smo našli nešto što smo tražili na celom putešestviju dolinom Veternice, a to je taj stari i lepi zanat, koji nažalost odumire.
počela sam još kao dete iz porodične kuće. A i još uvek volim to da radim, kad god imam vremena, ja uradim po neki kilim, mada je sad teško da se vuna obradi, nema tih vlačara, nema razboja, sve je to propalo, nema majstora ko bi mogao to da opravi, jer stvarno ne znaju ni kako se prave, ni... Koliko ste sirima do sad uradili? Pa nisam brojala. Moja majka je tkala mnogo, moja baba, a ja pa jedno 15 sam uradila. Ali lepe ćilime. Samo ćilime? Pa ne samo ćilime, tkala sam i prostirke i ono tepihe, ambolije sam tkala. Videli smo i fute? Da, i fute. To ste vi radili? Fute nisam ja radila, samo sam pravila gajtane fute, a fute je radila moja majka. To je pravo malo bogatstvo. Retko ko radi danas to, a zbog čega nestalo? Pa ne znam, ne znam. Verovatno... Nema interesovanja, nema kupaca. Nema interesovanja, ali nisu ni deca upućena na to. A i ispada da im ne treba, jedino kad imaju folklore, kad imaju neku zabavu. Onda to u muzejima odu, pozajme, vrate. I završe u muzejima. I završe priču. Da li je težak zanat? Zanat jeste težak, ali je zabavan. Volite to? Da. Ja nekad moje unuci kažem, hajde sine, vidiš nana kako je uradila šaru, ti ne možeš olovkom da je tako uradiš. Ona kaže, jeste nana, kako si to uspjela? Pa tako, rekao, postoji žica koja ne može da pređe tamo ili ovamo da jedna šara bude... Preciznost. Da, preciznost u tome. Ali treba imati i žicu za to. Nema svaku žicu. Jeste i volju. A i nije baš lako uraditi ćilim. Treba i vremena i strpljenja i u ovo vreme kada svi burno žive, nema se vremena za to. I ja sad ne mogu da uradim. Uradim po nešto tek onoliko koliko... Baš da ne ostanem bez ičega, svake godine po neku novost napravim u kući. Škola u Uševcu je stara i lepog izgleda. Delovalo bi idilično da nije ostala samo sa 4 đaka. O pozivu učiteljice i đacima nekada i danas svedoči Divna. Pa službovala sam u 75. godine do 89. Tako da radila sam u Studeni, to je istureno odeljenje centralne škole u Vlasu. Koliko se pešačilo? Pa pešačilo se, autobusom smo išli do Mijovca, a onda pešice 3 km na više i 3 nazad svakog dana. Pa i autobusi nisu bili redovni u ono vreme. Bilo je ipak to pre 35 godina. Ja ove godine punim 35 godina staž. A sada u Vranju sam već 22 godine. Kada se uporedi, kada ste vi bili đak? Ja sam bila đak u jednom selu odavde, Smiljeviću, tu je moja porodična kuća. Onda smo bilo nas je 60 dece u školi. Kad sam ja bila učiteljica u Studeni, zatekla sam 27, a kad sam izašla iz Studene, ostavila sam 12 dece. Koliko li je sada? A sada mislim da nema ni jedno. Thank you.
Na pohodu veternicom od izvora do ušća. Dolinom Bogom danih lepota. Poljanicom zaboravljenom i napuštenom. Tamo gde se gase lepe tradicije. I gde rode sve ređe sleću. Ostali barvera u bolje dane.